sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Mi smo deo ekološke i ruralne ponude, ali nismo selo, nismo etno, nismo agro. Nalazimo se u šumi, u jednoj maloj nedođiji, u zaštićenom području, van civilizacije i signala. Nalazimo se u Deliblatskoj peščari. Ovim rečima domaćica Slavica Miletić-Brkić objašnjava jedan specifičan koncept ruralnog turizma koji vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Uživajte u minutima koji slede, jer počinje priča o šumskoj kući Bubamara. Šumska kuća Bubamara nalazi se na jugoistoku Deliblatske peščare, na teritoriji opštine Bela Crkva. Udaljena je 33 km od Kovina i oko 80 km od Beograda, a našoj ekipi je iz prestonice trebalo oko sat i po vremena lagane vožnje. Do samog odredišta put nije jasno obeležen, ali zato su tu na raspolaganju ljubazni domaćini da vas sačekaju ili navedu kako da dođete. Evo nas ispred kućice u šumi simpatičnog naziva, Bubamara. Sa nama je domaćica Slavica. Dobar dan, Slavica. Dobar dan, poštovanje. Dobro nam došli. Ako bolje vas našli. U peščari, da. Prolazili, da, a danas imamo privilegiju da budemo u samom srcu Deliblatske peščare. Nismo vas baš lako našli, ali to mi se i dopalo jer ste nekako ušuškani ovde. Niste na dohvat ruke svima. A kad smo vas našli, srce nam je zaigralo od celog prizora. Kažite nam, Slavice, gde smo to došli? Mogu da vam kažem da se nalazite u jugoistočnom delu Deliblatske peščare, na 10 minuta u šumi od Labudovog okna. Pripadamo teritoriji opštine Bela Crkva. Od asfaltnog puta smo 1 km peščanim putem i nalazimo se na našem imanju. Sviđa mi se ova mešavina četinara i listopadne šume. Da. A izabrali smo i sunčan jesenji dan da vas posetimo. Da, imamo sreće sa vremenom. Znači, ne možemo da izdvojimo godišnje doba koje bi nam bilo najatraktivnije. I svi gosti su nam dobrodošli tokom cele godine. Vidim da domaćin tamo radi punom parom. On ne voli da se eksponiram, ali ubedit ćemo ga nekako. A kao što je red u svim pravim srpskim domaćinstvima, posluženje dobrodošlice. Upravo tako. Imate spremno med sa orasima i slatko od vinogradarskih presaka, baš odavde sa placa. Mi svim našim gostima spremamo jela koje su karakteristične za banatski kraj, za našu kuhinju, a dodajemo i neke modernije stvari. I trudimo se da to bude nešto autentično, znači nešto što ne možete kupiti po marketima. I to naši gosti vole. Da probamo prvo vinogradarske breskve. To mi zvuči neobično. Da. Kako biste opisali ukus? Ima jednu posebnu aromu. Da vidimo kako izgleda to. Ukus i banata. Kako ste sačuvali ukus ovako? Jesmo. Mi u spremanju zimnice i toga ne koristimo konzervanse. Znači koristimo samo prirodne sastojke. I to je nešto po čemu nas razlikuje. Za uspešno druženje. Dobro nam došli. Ovo je loza. Da. Sjajno. Gledoci, da znate, ovo i vas čeka kad dođete.
A predlažem da vidimo kakva i gastronomska dobrodošlica čeka unutra. Može, evo izvolite. Biće nam drago. Au, domaćice, pa vi baš brinete o jelovniku. Upravo tako. Pravljena je pita proja u obliku jelkice. Pravljeni su kanapeji. Mesni proizvodi su iz mesare Plavi Dunav. Preporučujemo kobasice koje su sa marmeladom i orasima. To je nešto što je neobično. I pravili smo hiljadinu pitu. Pitu sa koprivama, zeljanicu. Može da bude i sa spanaćem, ali ovog puta je pravljena sa koprivama sa našeg placa. Imate nekoliko vrsta sireva i to je to. I to je to, kako ste to skromno rekli. A ja ne znam zašto pre da se odlučim. Morate redom da probate. Mami me ova pita sa koprivama s vašeg placa, pa ću da krenem od nje. Evo jedno parčence s kraja. Kopriva je zdrava, a i lepo na oko deluje. A ovo je na izgled sremska kobasica, ali se u njoj nešto krije. Ima i marmeladu i orahe. Odmah ću da uzmem da se malo zasladim i oljutim. Kakav šmek daju orasi! Fantastično. Odličan, neočekivan spoj. Tu je i kulen, banatska varijanta kulena. Zna se o čemu je reč. Taman preseče. Tako i treba. Rapsodija ukusa. Nemojte da načinjemo jelkicu, vidite kako je lepa. Zašto da ne, to treba probati. Neka nas čeka za ručak. Može. A sada da predstavimo smeštaj. Da, izvolite. U Bubamari su smešteni kapaciteti Ljupke, kao i sam naziv. Nalazimo se na njenoj terasi koja je okružena gustom šumom i verujem da ovde gosti provode najveći deo vremena. Hoću da vam kažem da je u stvari ovo najkorišteniji prostor u samoj Bubamari na placu. Bukvalno se koristi 24 sata. Kada smo kupili imanje, terasa je bila 1,30 m i onda smo shvatili da ona treba biti proširena, bogatija, dovoljno velika da može da stane jedan sto za recimo desetak ljudi. Odavde postoji jedan divan pogled na plac na sve strane prema šumi. Imamo jednu garnituru za sedenje i plac se prostire i iza kuće. Ima 28 ari. Iza kuće postoji i koš. To su naša deca želela i tako da imamo montirano i mladi baš uživaju kada dođu. Ovde se osjećate kao u planini, a ne kao u ravnici. Ovo je jedino mesto u Banatu gde ima ovoliko četinara. Ovde su zastupljeni Beli bor i Crni bor. I kada kažete Bagrmova i Borova šuma, to je neverovatno, neverovatan jedan spoj. I svi gosti koji su dolazili baš u zadnje vreme kažu da ne mogu da veruju da je ovako nešto na sat vremena od Beograda. Divno miriše borovina. Da vidimo odakle gosti izlaze na ovaj nestvaran krajolik. Evo, izvolite. Ovo je dnevni boravak. Da, ovde je boravak. Znači imamo garnituru za sedenje, jedan lep trpezarijski sto. Tu nam je i peć da može da se greje cela kuća. U uglu nam je naša čuvena muzika koju svi gosti obožavaju, pošto ovde nemamo Wi-Fi-a. Znači to nam je jedna od zanimljivosti i aktivnosti. Ovde imamo na raspolaganju jednu kuhinju. Kuhinja je fino opremljena, imamo i električni špored, plinsku varijantu, dovoljno posuđa, frižider, zamrzivač i to je gostima zadovoljavajuće. Tako da gosti bukvalno donose samo hranu. Dekorativni kamen ima posebnu priču. Pa, taj kamen smo mi dobili od naše kuma na venčanju. Iskoristili smo ga u našoj porodičnoj kući u gradu i on je pretekao, što bi rekao naš narod. Onda smo došli na ideju da kod renoviranja interijera i kupatila i onda smo napravili ovaj ugaoni kuta, kako bi rekli. Taj kamen u stvari potiče iz ovog kraja. Ima u sebi felsbada, svetluca, vrlo zanimljivih nijansi, od svetlo okjer do sivo. Sive boje, čak i vršička kula je rađena sa tim kamenom, tako da znate. Znači, to su stvari neki ostaci Karpata, kako bih rekli, na našem terenu. Sad možemo da dođemo do naše male drage sobe. Ovde smo isto uspeli da napravimo kutak za dvoje. Imamo jedan predivan pogled na šumu. I mislimo da smo tu postigli onako jedan dobar efekat spoja prirode i nekog kućnog ambijenta.
A ova jelkica, želim i to da vam kažem, znači napravljena je od drveta koje smo donosili iz Labudovog okna sa Dunava. Aha. Tako da smo ga iskoristili u samom interijeru. Sviđa mi se što ima puno knjiga. Pa, ako gostima baš fali Wi-Fi, imaju kako da kvalitetnije ispune vreme. Da, to je bila naša ideja, u stvari da se znači, dobije jedan prostor da vi možete se opustiti, da dođete, da se opustite i da imate vreme za sebe, kako bih rekli. Da. Idemo na gornji nivo. Idemo. Da vidimo šta ima tamo. Dva single kreveta. Da. Znači, ovde smo stvorili isto jedan ambijent za spavanje. Koriste ga mladi, koriste deca, znači, nevezano. I ono što je nama zanimljivo, da imamo jedan predivan pogled na plac sa jedne strane, na istočnu orijentaciju, a s druge strane imamo zapadnu orijentaciju i imamo ostavljen tu jedan prostor za čitanje. Obraćamo pažnju puno i na malu decu, znači kada roditelji traže posebne neke zahteve kod malih beba ili nešto, onda imamo čak i krevetat za bebu sa posteljinom i tako, sa igračkama, sa društvenim igrama, znači to je sve našim gostima dostupno. Siguran sam da se sve generacije oduševe pogledom sa terase. Pogled je fantastičan. Ja želim da zaista to vidite i sami, da se uverite. Evo, izvolite. Jao, zaista je fantastično. Ovde nema šta da se priča, već samo da se uživa u mirisu i lepoti jesenjih boja. Samo izvolite, uživajte. Gledajući šumsku kuću Bubamara, rekao bi da je ovo kreirao neko ko se razume u prostor. Da li su se ovde umešale neke stručne ruke? Pa ima veze, ja sam u stvari po struci arhitekta i mi se bavimo projektovanjem urbanizmom, malim urbanizmom. Ali ovo je nešto što nama ovog momenta kao porodici kompletne pruža veoma veliku kreativnost. Prava stvar. Naravno, tu je i kupatilo. Da, ovde imamo jedno veoma lepo i neobično kupatilo, gde isto kombinujemo kamen koji smo imali u boravku. Lepo je opremljeno, znači imamo jedno divno ogledalo koje je suprug radio, radili smo jedan fin umivonik, WC šolje i tuš kabina su dostupni sa kompletnom hemijom, peškirima i sve ono što treba gostima, fenom i nekim pratećim stvarima, rezervnim za nedelj Bože, pošto smo mi ipak od grada udaljenih s jedne strane 7 km, s druge 14. Pošto sam video ovako konforan i ljubak smeštaj, zanima me koliko sve to košta. Sad ću vam reći ovako, kapacitet kuće je 6 osoba. Ne bi trebalo da bude veći broj gosti, onda bi to već bilo, što kažu, malo napeta atmosfera. Najam objekta je 65 evra u protivrednosti u dinarima za jednu noć. Vezana ponuda je za minimum 2 noćenja. To smo uradili neposredno pred koronu, jer smo shvatili u stvari da je to dobra kombinacija. Su se tako ljudi najčešće prijavljivali za vikende, produžene vikende, naravno i praznike, ali uglavnom se to pokazalo kao nešto veoma dobro. Kako funkcionišete tokom zime? Mi smo se odlučili za varijantu da radimo tokom cele godine. Znači, dostupni smo tokom cele godine. To je gostima veoma zanimljivo. Ono što smo mi ponudili i do sada što su ljudi videli, veoma im se dopalo. Tako da smo sada na neki način dobili i na popularnosti preko društvenih mreža i ostalo. Uglavnom, nama sada aranžmani idu sa rezervacijom otprilike na neki 2 meseca unapred. Ako sam dobro razumeo, interneta nema. A, toga baš i nema. Znači, nalazimo se u divljini, znači Wi-Fi-a nema. Programerima koji dolaze IT sektoru, znači to smeta prvih pola sata. Posle toga se tako fino naviknu na opuštenu atmosferu i onda kažu pa dobro, možemo da izdržimo neko vreme i bez toga. Posle nedelju dana se izleče. Ne, sigurno. Da vam kažem sigurno, jer ovu energiju koju ovdje dobijate u šumi je nešto specifično. Zaista osjećam. Hvala. Domaćini Bubamare gostima ne nude usluge spremanja hrane, ali su im 100% na raspolaganju oko informisanja gde u okruženju mogu da nabave kvalitetne namirnice i kojim tehnikama kuvanja raspolažu u samom domaćinstvu. Tu glavnu reč vodi domaćin Željko. On se ne osjeća najsrećnije pred kamerama, ali je toga dana ispoštovao ekipu Lepše od Pariza i prihvatio da ga snimamo i to baš u trenutku kada je završavao pripremu sastojaka i krenuo da pristavi sač. Željko, kakva je to posuda? Sač. Tučan je? Znači tučan. To sve ide nazad. Gore i okolo.
Super. Šta ste stavili u sač? Unutra je samo junetina. Opa! Pamflik. Ko se razume u meso, znači šta je. Ko se ne razume, taj će zna kad bude jao. Tako je. Šta je gostima sve na raspolaganju od raznih tehnika kuvanja? Sač, tanjirača, tučani kotlić, znači sve moguće. Može da se pravi i roštilj. Sve može, ne bez problema. U ovim krajevima je i dobra nabavka. Za sad jeste. Za sad jeste. Vidjet ću vam kako će kasnije. Kada će jelo biti gotovo? Ovo sad ostaje još 3 sata minimum i to je to. Mora da se proverava. U suštini proverava se sad za 15 minuta pa za pola sat i tako. U suštini ovo se daleko lakše sprema nego roštilj. Tako da za prvi maj kad se skupi društvo, ja uvijek izvučem ovaj nekako da radim ovaj sač, a ovi ostali se vuču oko roštilja. Stvarno? A jedemo svi jednako. No. Na ravne časti. Tako, to je to, ljudi, šta da vam kažem. Je li mapa sa zakupanim blagom? Neprocenljivim blagom. Da vam kažem, naši ljudi uopšte nisu svesni šta i koliko veliko prirodno bogatstvo mi ovog momenta imamo na raspolaganju. Mi kao deca iz ovog kraja obožavamo Peščaru, dali smo do sada svoj neki maksimum i jako nam je drago da smo uspeli da budemo pioniri šumskog turizma u samoj Peščari. Nastavljamo ovu našu, što kažu, priču i evo imate prilike da vidite koliko je to zaista veliko. Peščara je 40.000 hektara. Mi se nalazimo ovog momenta ovde. Vi ćete danas imati priliku da vidite Labudovo okno koje se nalazi na 10 minuta od naše lokacije. Ništa, onda vas pratimo. Domaćice, moramo pravilno da se opremimo za ovakvu pustolovinu. Upravo tako. Predstavite nam malo koncept vašeg načina turizma. Mi smo u stvari počeli sa jednom idejom, znači o razvoju šumskog turizma u Deliblatskoj Peščari. Dali smo sadržaje na 3 nivoa. Znači na nivou mikro, mezo i makro. Šta to u stvari znači? Uradili smo priču koja je vezana samo za nešto što je na placu, gde sadržaje možemo pružiti samo na placu našim gostima. Onda gosti koji žele da se šetaju, a ponudimo im ovakve štapove, i krenemo u divljinu. Ta šetnja može da traje recimo do 10-20 km, zavisi koliko gosti imaju kondicije. Pošto staze nisu markirane, onda mi uvek predložimo njima da ih provedemo i da im kažemo i pokažemo deo istorijata same Peščare i sve ono što je zanimljivo u ovom kraju. Za goste koji žele da idu dalje, uradili smo neki 10 top lokacija koje se nalaze na udaljenosti do 30 km i preporučili smo im onako od srca šta bi mogli da vide. Šta je sve ovde atraktivno? Cela ruta je nekih 5 km. Znači, neki sat malo jače, dobro hoda. Mnogi ljudi ne znaju da je ovo šuma stara 203 godine, da je u stvari nastala planskim pošumljavanjem za vreme Habsburške monarhije. I mi ovde imamo jednu izuzetno neobičnu situaciju, da je ortogonalna pravogona mreža spuštena na prirodni teren, na peščane dine. I iskopani su nekih 10 artarskih bunara i krenulo se s jednim ozbiljnim pošumljavanjem. To se sve dešavalo pre 203 godine. I mi sada šetamo šumom koju je ljudska ruka stvorila. Pokrenula. Pokrenula zapravo, da. Mi se nalazimo sada na stepi koja se pruža 70 km po obodu same Peščare i duž ove stepe raste kleka. U šumi je nema puno, znači imamo je samo na ovim delovima pokrenutog terena. Ona je veoma, veoma zdrava. Sem što u našem narodu se koristi uglavnom za rakiju i nešto za kozmetiku, ali kleka se koristi kao prirodni inhalator za astmu. I to naravno prezentujemo svim našim gostima koji sada dođu. Jel, tu nam je, možemo da je koristimo. Slavica ovih sat vremena šetnje kroz Deliblatsku džunglu se na kraju isplati zbog ovog prizora. Želela sam da vas dovedem, znači, pored toga što ste videli početak starog korita Karaša, znači početak samog Labudovog okna, htela sam da vam pokažem i ovo divno i malo jezerce koje se nalazi neposredno pre samog lovnog rezervata. Znači, mi se sada nalazimo otprilike na pola puta do Dunava.
to je deo rute koji je otprilike dužine neki 4,5-5 km. Svi naši gosti vrlo rado dolaze do ovde i mi ih onda upućujemo i kažemo, a sad morate da vidite pravu stvar. Znači, predlažemo vam da uđemo u rezervat, da idemo oko jezera i da se popnemo na onaj gornji deo Dine, da je u stvari izuzetan jedan lep vidikovac. Da imate priliku da vidite i malo jezerce i kompletno staro korito Karaša koje se uliva u Dunav. Ako gledamo u tom pravcu, s leve strane vam se vidi Rumunija. Mi smo veoma blizu granice. Znači, u podnožju ovog brda vam se nalazi reka Nera. Iza ovog zelenog pojasa, naspram starog korita Karaša, nalazi vam se kanal Dunav-Tisa-Dunav. A u produžetku iznad, ako gledate samo horizont, naziremo Karpate. Tako da je tajna ove prirode u stvari cirkulisanje vazduha koji dolazi sa Karpata i dole od Homolja. Znači, ljudi koji su proučavali Peščaru rekli su da je u stvari kvalitet vazduha kao nekada na Zlatiboru. Samo što mnogi ljudi to ne znaju. Kad budu došli ovde, shvatit će. Verujemo da hoće. Samo još malo da poklopimo i za 10-15 minuta gotovo. Vidim da ovde imamo i egzotiku. Sad ćemo da završavamo egzotičnu salatu domaću. Kupu salata sa narom. Ovo se meni sviđa. I našim prijateljima isto tako. Šta imamo tu? Kupus? Kupus, šargarepa, rendena i nar. Nar? Da. Ja ranije nisam volio da jedem nar, ali sad, boga mi... Sad ćemo malo samo... Malo sirćeta. Ali jabuk, malo sirće. Pošto je nar u stvari sladak. Jeste, da. Mora nešto kiselo. Malo ulja. I to sve odokativno tako da... Profesionalci rade sve sa merom, a mi radimo bez mera. Tako je najbolje. Rendena šargarepa, srpski kupus, nar, začinje ovo normalno, sirće, ulje, soj, to je to. Sad ćemo da tražimo jednog dobrovoljca koji će da proba. Prvi sam digao dva prsta. Svi putevi ne vode u Rim, nego na Dunav. To je ono što sam u stvari želela da vam pokažem. Znači, mi smo sada došli do krajnjeg punkta, gde se staro korito Karaša iza mene uliva u Dunav i sada se nalazimo na jednom brežuljku gde imamo jedan fantastičan pogled. S preke strane se vidi Ram i Ramska tvrđava, s leve strane vam je Rumunija, s desne strane je Srbija. Ovde vam je u stvari najinteresantniji deo da imamo prilike da vidimo kako izgleda kontakt između Deliblatske peščare i samog Dunava i obale Dunava. U ovoj Dini koja je po obali nalazi se stanište lasta bregunica. Znači, imamo između 200 i 300 vrsta ptica, 25 vrsta autotofnih biljaka i životinja, oko 160 vrsta leptirova. Lekovitih bilja ima jedno oko 600, insekata ima oko 1100. Kakvo bogatstvo? Što se tiče gostiju, imamo otprilike najveći procenat prirodnjaka, onda imamo IT sektor, a onda su svi ovi ostali za njima, praktično. Obični smrtnici. Videli smo drvo koje liči na maslinu. Šta je to? Mi to zovemo dafina ovde u lokalu. Jako ima neobičan i lep miris proleća. To imate osjećaj kao da sve miriše na med. Znači, kao u vreme cvetanja bagrema, znači aprila, maja, tada trebate zaista doći do peščare da vidite kako to izgleda. Cela šuma miriše. Evo sad iznad mene imate jedno jato ptica koje možete videti. Znači, imamo puno divljih pataka, divljih gusaka koje su sad u jesenjem periodu zanimljive zbog svojih preleta. Znači, u toku noći može vas probuditi čak njihov zvuk letenja. Predivno. Predložio bih sada da malo uživamo u Dunavu i ovoj prelepoj prirodi koja nas okružuje. Uživajte i doživite mir i harmoniju. Domaćini Brkići, danas ste me sproveli preko planine kroz pustinju i prašumu. Neverovatno je šta sve nudi Deliblatska peščara, a i vaše domaćinstvo. Osim što čuvate prirodu, čuvate i tradicionalno srpsko gostoljublje. Sve zajedno, melem za dušu i telo.
Šta vas je potaklo da se upustite u sam turizam? 2005. godine smo mi kupili ovo imanje. U to vreme ja sam imala popriličnih migrena i osjećali smo se zajedno veoma umorni i iscrpljeni od privatnog posla koji radimo. I jednostavno smo poželjeli da imamo neku oazu mira gde možemo doći sa svojom porodicom da se odmorimo i u stvari nekako su se sklopile situacije, kockice što kažu, i ukazala se prilika za ovo imanje i za naš dolazak u Peščaru. 2008. godine smo uspeli da dobijemo prvu kategorizaciju za Bubamaru, sada već imamo petu po redu. 2009. na 2010. imali smo prve strane goste, a to su bili mladići devojke iz Škotske, koje smo izuzetno lepo ugostili i oni su sada naše komšije. Znači, kupili su kuću ovde 2010. godine i družimo se kad god oni mogu da dođu. Da li ste imali nekih strepnji na početku? Uopšte, zato što nismo znali u što se upuštamo. Logično. Realno govoreći, ali s obzirom da posao kojim se bavimo u Kovinu, je dosta stresan. U suštini posao sa ljudima i rad sa ljudima je jako lepo i jako stresan. Ovo je isto posao, rad sa ljudima, ali nešto koje, posao koji je opušten. Tako da nam je ovo, upoređeno sa onim, ovo nam je odmor, tako reći. Tako da u suštini mi smo krenuli, nismo očekivali ništa veliko. Jednostavno smo krenuli to i za sad se pokazalo da to dobro ide i držimo se toga. Znači, uživamo i mi koliko uživaju i naši gosti. Jednostavno, to je jednostavno reći. Ništa posebno, ništa veliko, ništa nešto specijalno. Jedini problem je morat će verovatno da pronađe neku novu ocenu, pošto imamo dosta desetki, a jednostavno morat će neka ocena malo više još da bude da bi moglo da se oceni ono što mi nudimo i što dobijamo od naših gosti kao povratnu informaciju. Slažem se, a o tome svedoči i ova knjiga utisaka. Pa bih vas zamolio da nam izdvojite neke komentare jer ih ima iz celog sveta. Što se tiče gostiju, imali smo iz 49 stranih država. A što se tiče gostiju iz naših mesta iz Srbije, to je iz 58 mesta. Imamo na nekoliko jezika, ovde sve je savršeno, nema zamirki, divni ljudi. Recimo, prvi put smo ovde, ali ne i poslednji. Ponavlja se utisak, sve je bilo predivno, pravi mir za dušu i telo. Imamo poruku gde su nam bile dve kineskinje, to nismo uspili da dešifrujemo, tako da vidjet ćemo prvom prilikom da to rešimo. Čini mi se da su Deliblatska peščara i celo podneblje oko nje nekako nepravedno zapostavljeni i nedovoljno promovisani. Da li sam u pravu? To ste sasvim u pravu. Vrlo mali broj gostiju koji dolazi zna o istorijatu Peščare nešto ili dolazi prvi put. Ono što mi znamo, pošto smo se mi interesovali za sam istorijat Peščare, znamo da postoji u periodu krajem 70. godina, znači preko 780 naučno-istraživačkih radova koji su objavljeni i koji su doktorske disertacije, znači na veoma visokom nivou analizirane. Za vreme Habsburške monarhije Deliblatska peščara je bila najuređenije i najveće šumsko gazdinstvo. Znači, to je rezultat znači jedne zamisli da je ljudska ruka ukrotila prirodu. I mi sada... Da, ali ljudi nisu bili obavešteni, ne znaju, nisu upućeni u to šta sve peščara može da ponudi. To pričamo sada i mi mislimo da je u stvari peščara veliki kapacitet. Možemo da kažemo da su stvari čak što više strani gosti više informisani nego naši domaći. Jer oni tačno znaju koliko im vremena treba da dođu, imaju podatke, sve. Znači, što je za nas onako impresivno, što kažem. Jer ovaj, mi se nalazimo u divljini. Znači, mi pričamo o jednom mestu koje se nalazi u divljini, u šumi. Kakvi su vam planovi za budućnost? Vi imate uslove za proširenje smeštenih kapaciteta. Da, upravo radimo na tome. Kupili smo imanje pored našeg imanja sa jednom malo većom kućom nego što je Bubamara. Uredili smo već sada neki deo infrastrukture, pomoćni objekat koji nam je jako bitan zbog opreme gostiju koji dolaze, jer oprema je ipak kvalitetnija i traži se i potreban je takav prostor. I smatramo da će u stvari da sa proširenjem kapaciteta u stvari da dobijemo još više na kvalitetu. Da će moći ljudi da dođu sa dve porodice ili neko društvance ili tako. Samo, dozvoli, smanjit ćemo listu čekanja. Odnosno, smanjit ćemo vreme čekanja na rezervacije jer imamo taj problem što ljudi čekaju više meseci da bi došli ovde. Za kraj da otkrijemo gledocima. Zašto naziv Bubamara?
bubamara, u stvari to je ono kao kad smo bili deca, pa po sistemu leti bubamaru, donesi mi gosti, dovedi mi gosti. Znači, to je bila naša ideja u startu i onda je to tako došlo na neki način spontano. A trebalo je da bude neka bubica koja je ipak ovde postojana u ovom kraju. Lepa simbolika. A bubamare donose i sreću. Da. Vi ste nama svakako doneli, samim tim što smo danas bili vaši gosti. Hvala. Ja mislim da je uzemna bubomara bila, tako da... Evo ba, da vidimo šta se napravilo. Da li ste sigurni da je ovo junetina? Junetina, junetina. Kako je tako mekana? Neko majster, onda je majster. Nego šta? Trpeza porodice Brkić u šumskoj kući bubomara, na kojoj se nalazi šta? Pa vidite kako, znači pored specijaliteta i sača, znači dodali smo pire krompir, dodali smo nekoliko vrsta salata, znači imamo tradicionalne salate, znači koristimo ljutu papriku, ren, krastavce, tu imamo pavlak, kajmak, imamo papriku iz turšije i imamo salatu koju moj suprug pravi. To je kombinacija kupusa, šargarepe i nara. Učestvovali smo u pravljenju. Da. Imamo i desert. Da, imamo slatki program. Kod kolača, znači mogu reći ovako, da mi koristimo i pravimo naše banatske specijalitete, koristimo stare, starinske recepte naših baka, majki, strina i ostalih koje poznajemo iz familije i prijatelja, a ujedno dodajemo i neke nove recepture. I to se gostima veoma dopada. Ta saradnja je jako važna, a stiže nam i glavna zvezda trpeze. Zvezda večeri, što bi se reklo. Ogladneo sam od samog mirisa. Pa ne znam šta da kažem. Ovo nije prvi put da spremamo, ali nikad nismo ovako dobro. Šalim se, to je standardna procedura sa našim prijateljima za 1. maj. Tako da, izvolite, poslužite se. Vi ste majstor ovog jela, pa ću zamoliti vas da mi odaberete parče. Prošarano da bude. Kako god želite. Lako ćemo i šetati to posle. Teško će da bude pošto se raspada, tako da ne vjerujem da će da bude dobro, ali... I malo pirea obavezno. Još se dimi. Još se dimi, normalno. Salata. Salate, služite se sami. Vaš recept. To ću sam. Prelepe su sve ove boje na jednom mestu. Nar, šargarepa i kupus. Evo ovako. Tu je domaći hleb. Ovo parčence ću da maznem. Napokon da degustiramo. Mekano je tako da je i za one što nisu gurmani gušt jer nema žvakanja. I malo pirea i salate. Savršen spoj sastojaka i ukusa. Da vidimo kako je ispalo. Jel dobijemo zeleno svetlo i mi da probamo posle? Apsolutno. Svaka vam čast, domaćini. Hvala. Čuo sam, Slavici, da i vi sjajno kuvate. Ovde se ne zna ko je bolji. Ne, ja... Jel mogu ja da otkrijem tajnu? Supruga je zadužena da vodi ture, šetnje, znači goste po šumi, do labudu, vokni, sve ostalo. Normalno, kad čovjek prođe 5, 6, 10 km, šta god da mu se iznese na sto, on će da pojede. Znači, to je naša tajna dobra. U tome je zapravo for. U tome je poenta, tako da nisam ja nešto specijalno veliki kuvar, ali znači, to je to. Previše ste skromni, jer je ovo zaista ukusno. Da nazdravimo u to ime. Živeli. Hvala vam na svemu. Živeli. Hvala i vama što ste došli. Prijatno. Prijatno. Dragi moji domaćini, recite vi meni kad ja mogu da dođem kod vas, jer ste me kupili skroz. Pa da budemo iskreni i da vam kažemo po bookingu kakva je situacija. Prvi slobodan termin je... Prvi slobodan termin je... Čekajte samo da pogledam. Ovo je, boga mi, ozbiljna papirologija. Znači, imate dva vikenda u decembru. Znači, mogli bi da razgovaramo za druga polovina januara 2023. A nešto preko veze? Jedino ako preko neko... veze može još dva dana kasnije. Jedino ako može da se desi da dođe do pomeranja rezervacija. Nešto se ljudima desi i onda imamo rezervnu varijantu za booking. Znači, dešava se i to. Stvarno ste nas oduševili i vašim gostoprimstvom i celim ambijentom, pa želim ovo da doživim na odmoru, a ne samo na poslu. Slobodno. Želim vam da nastavite ovako uspešno da radite, a sebi želim taj prvi slobodan termin, pa da se još malo upoznam sa Banatom i njegovim čarima i družim sa vama. Biće nam drago da tako budete na tome.
slobodno izvolite. Izvolite. Svako dobro. Svako Hvala. Dobro. Sretan put, prijatno doviđenja. Thank you.